na nama je da donesemo odluku. Hoćemo li da napravimo taj istorijski korak? Hoćemo li prvi put da slavimo neku našu pobedu ili ćemo stalno da pričamo o nekim našim neuspesima i o nekim porazima? Ovde je reč hoćemo li nešto da dobijemo ili ćemo sve da izgubimo? Ništa mi sada ne držimo u svojim rukama da bismo mogli da mi držimo kao i i ta isto i Priština.